Dobar je Tito. Dobar je Tito, rekao. Tito je žara. Morao će komisija da vidi da ideš. Lizi na teren, daj da ljudima se onda nešto za ovaj rad. Da ne budemo... Ava se dvojice razmahao. Ovi su najbolji. Ovo su najbolji radnici u kolektivu. Evo, ovo je stvarno, treba im džepa palka. Dobili su petiću sad. Jesu? Za pola litra akcije. E, svaka čast. Evo, da li budi. Vidiš, kemoj se zagrije pravo. Dobro. Vidi malo što je zagrije. Dobro. Mi se haočka malo. Mora to da se... Nije samo da je lonac i gulaš prav, da je gola se radi. Kaj si? Ja tu, sam u tobu, daj.